All we are saying is give peace a chance. All we are saying is give peace a chance. Ili imam mnogo bolju. Gle majicu koju nosim, gle majicu, čekaj, gle majicu. I'm a fire starter, twist with fire starter. Wow. Večeras pričamo o svećicama. Ja sam Mirko Rašić, nemam više 29 godina i navučen sam na mehaniku. Sad vi treba kažete. Svećica. Mali električni uređaj koji struju visokog napona pretvara u varnicu koja zapali sve ono što se usisa u cilindar. Tačnije smešu goriva i vazduha. Nalazi se u svim motorima, a ne budi... Mirko, nisi rekao, ti nisi majstor, ti si rekao benzinac, to nije benzinac, to je motor. Veliki pozdrav za mog prijatelja Krašimira Mustapića koji se slaže sa mnom da je benzinac. Naravno da po definiciji to jeste motor i ja se izvinjavam svima što koristim žargon u svojim klipovima. Ali, Bože moj, moj je klip, ja mogu koristim šta hoću, jel tako, Boki? Tako je. Mogu da kažem da svećice idu u dizel motore i gotovo, brate. Tvori svoj kanal pa pričaš. Znači, mali uređaj. Do ovde, znači ovde na ovaj sami vrh, dolazi ili kabal, ili štapna bobina, stubna ona bobine kao što ima na V10 Audiju, svi znate kako izgledaju bobine. Bobina, Miljenko. Na Audiju ili šta ti ja znam koji 3., 7., 17. sistem, ili kabal ili bobina štapna direktno. Znači visoki napon dolazi na nju ovde, baca u varnicu, sad ćete da vidite snimak kako to izgleda u mraku. Boki, pusti im snimak kako ovo izgleda u mraku. Znači, ovde se dešava haos. Haos se dešava. Sećate se kad ste bili klinci, Ćale non stop uzimo žičanu četku, jel tako, Boki? Žičanu četku, šmirglicu, čisti ovo ovde. Merio zazor, koliki je zazor tu, znači svaki auto, pa onda na još starijim modelima platine. Znaš ti, Boki, našteluješ platine? Pa na tomosićima. Platino našteluje, pa onda komutator. Šta je bilo sve? Bio komutator struje na ladama, razvodnik paljenja, razvodna ruka, razvodna kapa. Sve je to danas pojednostavljeno time što imamo kompjuter, imamo bobinu, da li je onaj ceo kompletni najskuplji most bobina, da li su dve male bobine kod punta, bobina A, bobina B, koje napajaju prvi i četvrti, drugi i treći cilindar, kako god da je sistem osmišljen. Do svećice dolazi visoki napon, jer ne može 12 volti da sad ovde staviš masu i ovde da peckaš, ništa se neće desiti. Znači, visoki napon dolazi i taj visoki napon pretvara u varnicu, varnica zapali smešu vazduha i goriva u cilindru. Eto, u početku su bile roze boje za devojčice. Sad ćete vidjeti sliku prvih svećica. To su bile neke prve svećice. Svećice se realno koriste i u motorima, i u, ajde kažem, koriste ih i u automobilima, koriste ih i u nekim kamionima, traktorima, bez šale, bez zezanja, brodovima, radnim mašinama, tomosima, Bojane, tomosima, kosilicama, sve ono. Svećica je jedan stari zavet. Svećica je ono što je nekada, a i sada pokazivalo čoveku koji malo duže zna, izvuče svećicu pa je omiriše. Na šta miriše pa zna kakva je situacija u cilindru. Pogleda zazor, pogleda, sad ćete da vidite kako otprilike izgledaju svi slučajevi svećica kad je izvrnete i vidite u kakvom je stanju. Znači, vidjeli ste kako izgledaju raznorazni tipovi svećica koje su potrošeni na ovaj ili onaj način. Šta je specifično za svećicu? Jeste što na određenim automobilima, modernim automobilima, neće iste svećice raditi isto na svakom motoru. Zašto? Ne znam ni sam. Znam samo da sam se opekao nekoliko puta sa renomiranim svećicama koje bih ubacio u neki motor i da motor uopšte nije imao dobre performanse. Dok nisam ubacio neke druge svećice, tipski baš za taj motor, motor je dobio fenomenalne performanse.
da li svećice treba menjati i kad ih treba menjati. U zavisnosti od toga koliki je vaš budžet, ja iskreno bih ih menjao na 20 do 30 hiljada kilometara, to je svima prerano. Svi kažu 100 hiljada kilometara. Ali Bože moj, ako ga baš volim, ja iz satisfakcije bi to uradio ako je 2000 dinara i još mogu sam to da uradim. Vrh 2000 dinara na 30.000 kilometara i nije neka investicija. Svakako od 60 do 100.000 kilometara propisuju uglavnom proizvođači zamenu svećica. A ukoliko sami budete radili svećice i stezali, imam prvo vam kažem jednu interesantnu anegdota. Naime, nadam se, dobri moji druže, koji ćeš se pronaći u ovoj priči, da se nećeš naljutiti da podelim sa svetom ovo što se tebi desilo. Moj ti drugar vozi Pandu 1.2.8 ventila. Neko je stego svećicu mrtvački, imamo i mim za to. I moj drugar krene da je odvrne, pukne keramika, pukne svećica. I on ne zna šta će. Pita kolegu s posla, inače ni jedan ni drugi nisu mehaničari, šta Burazeru da uradim? Njemu Burazer kaže, odvrni ti tu svećicu, nek upadne ta keramika u cilindar, zavrni drugu, to će kroz izduv da izađe. I moj bata posluša njega, odvrne svećicu, keramika upadne u cilindar, on zavrne novu svećicu i upali motor i šbum! Keramika iskida mu i glavu, i klip, i ošteti mu, i stubline, sve živo, i izbacili smo taj motor, ubacili smo drugi. E sad, da vam se ne bi desilo isto što i mom drugu, budite informisani i ukoliko želite da sami promenite svećice, radite sve korak po korak. Moji koraci su sledeći. Prvo, ukoliko sam u servisu ili negdje da imam kompresor, uzmem onu duvaljku i na glavi motora gde leži svećica, uvek ima prljavština, svega i svačega, izduvam to vazduhom sve, znači da bude čisto. Odvrnem svećicu, nadam se uspešno ako je neko nije stegao mrtvački, spremim drugu svećicu. Na nekim motorima stavim jedva nokat kapi ulja. Jedva. To je samo neki savjet koji sam dobio od starih majstora. Jedva kap ulja ovde na navoj. Jedva. Zavrnem svećicu rukom. Džigi, na koliko ti zavrćeš svećice? Iz ruke, ali veoma, znači ovlaš, ništa preterano. Ništa preterano, ništa, kilo, ključ, ovlaš, budi sam svoj majstor pa vidi da li ćeš da otkineš. Šalim se. Imate prema svećici tehničke podatke koji motor vozite, tehničke podatke ćete naći na internetu, na koliko newton metara stežete svećice. Verujte mi, zaprepastit ćete se jer nećete preći ni 1 newton metar. Ali mi kad ih stežemo, ovde ima jedna podloška koja se iz ovog oblika spresuje da slučajno kompresija ne bi negde izletela. Znači, spresuje se podloška i stisne svećicu i to bude cakom pakom. Nikako jako, nikako bilo šta. Znači, Boki, to je bukvalno tap, tap, tap. Kad je privučeš, malo stegneš i to je kraj. Iskoristite kontakt sprej, špricnite malo u kabal ili u štapnu bobinu, stubnu bobinu, kako ko zove, malo kontakt spreja, posao je završen. Ponekad taj posao bude jako komplikovan ukoliko voziš bokser motor bilo koji, to je već robija brale. Ponekad taj posao bude jako komplikovan ukoliko je neko instalirao plin, tako da ga baš briga da li ćeš ti menjati svećice ili ne. Ponekad taj posao je jako, jako komplikovan jer je neko kao sivonja stegao svećice. Ono što je bitno jeste da shvatite sledeće. Svećice se menjaju, svećice utiču na rad motora, svećice, ako hoćete da menjate sami, budite obazrivi, i svećice rođendanske nek budu samo i u vašim i u mojim životima. Boki, daj da zalijemo kraj klipa. Ljubi vas brat, like, share, subscribe. Vidimo se.